Haydi. Aa. Ha? Size mi? Sen? Aynen sefim mi? Ja vidio. Ovaj može i lako na nas da naiđe. A, ovaj može da nam pravi neku kuću sa ovde sada. Evo je se baš u nas evo. Ne. Ne ben alajde. Pati go, toče. Polako brani. Hajde. Preko kamen si očav da ideš. A smo spremni, ej? Hajde. Zato je buki se duo, nova guma stane. Sola, ide v gume.